Braćo i sestre, pomaže Bog, mir Božije. Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Ovdje sa mnom je moj najbolji prijatelj, Samuil Petrovski. I mi smo bili prijatelji od 2000 godine i Samuil je i protestantski sveštenik. Ja znam malo Biblije, ali Samuil zna Bibliju mnogo bolje od ja. I zato što pitam, Samuilo, šta je suština Božića? Kristjane, hvala. Dobro ti poznaš Bibliju i svakoga dana treba da čitamo Sveto pismo i Biblija je nepresušni izvor. Neko rekao, Biblija je kao rudnik, što dublje kopamo, što više čitamo, nalazimo pravo bogatstvo. Suština Božića je rođenje Isusa Hrista. I da bi razumeli zašto se Isus Hristos rodio i zašto slavimo njegovo rođenje, treba da čitamo u evanđeljima, u sva 4 evanđelja govore o rođenju Isusa Hrista. Ja ću pročitati jedan tekst u evanđelju po Mateju, u 1. poglavlju, kada je Josif shvatio da njegova verenica Marija je trudna, on je hteo tajnu da je otpusti. Međutim, u snu mu je došao anđeo. To je evanđelje po Mateju, 1. poglavlje, 20. stiha, kaže ovde, a kad je on smislio da je napusti, gle, anđeo Gospodnji mu se javi u snu i reče, Josife, sine Davidov, nemoj se uzeti Marije, žene svoje, jer što je u njoj rođeno od Duha je Svetoga. Ona će roditi sina i ti ćeš mu dati ime Isus, jer će on spasiti svoj narod od grehova njihovih. A sve ovo se dogodilo da se ispuni što je Gospod rekao preko proroka, koji kaže, gle, devojka će začeti i rodit će sina i daće mu ime Emanuel, što prevedeno znači sa nama Bog. Znači, u Isusovom imenu i u Isusovoj tituli koju ovde prorok Isaija najavio 700 godina pre rođenja Isusa Hrista, možemo da shvatimo šta je suština Božića i šta je suština Hristovog dolaska ovde. Ime Isus na grčkom i na jevrejskom je Jošua, što prevod tog imena znači Bog je moj spasitelj. Svako jevrejsko ime ima bukvalno značenje. Moje ime Samuilo, to je jevrejsko ime i postoji jedan makedonski car, što znači izvoljen od Boga. Jedna žena nije mogla da ima decu i molila se i Bog je dao sina. Dar od Boga. Ja često se šalim sa svojom ženom i kažem svojoj ženi, ja sam dar od Boga, Samuilo, za tebe. Znači ime Isus znači Bog je moj spasitelj. I ovde on kaže, anđeo kaže, on će spasiti svoj narod od njihovih greha. Znači da prva uloga Božića je prva uloga zašto Isus Hristos došao ovde jeste da oprosti grehe ljudima, da ljudi mogu da se vrate u naručje Božje. Svetopismo nam kaže da Bog nas je stvorio, međutim, Bog nam je dao slobodnu volju i mi smo krenuli nekim svojim putem. Izgubili smo komunikaciju, izgubili smo kontakt. Ja često kažem, izgubili smo Wi-Fi, network sa Bogom. I čitav Stari Zavet govori, najavlje da će Bog da obezbedi tu komunikaciju, da će Bog da oprosti grehe, da će Bog da nas vrati u njegovo naručje kao našeg Tvorca kroz svog Mesiju. I to je Isus Hristos, da će se roditi Bogočovek, Bog u ljudskom telu, Bog Sin dolazi na ovu zemlju pred 2000 godina, da nam pokaže kakav je Bog i na kraju da se žrtvuje i plati cenu za naše grehe. Da obnovi taj kontakt ili komunikaciju ili taj Wi-Fi sa nama i sa Bogom. Znači svako od nas, Svetopismo kaže da smo svi mi grešni. Svetopismo kaže da svi mi imamo taj nasleđeni virus koji je u nama. Jedini način da se oslobodimo toga, jedini lek da taj virus nestane jeste tako što je Bog to obezbedio kroz Isusa Hrista. Bog je poslao svog sina da svako ko veruje u njega možda ima očišćenje greha i možda ima večni život. Znači prva uloga Božića jeste Bog je toliko pun ljubavi da on želi da vrati ljude k sebi. I on zato šalje Isusa Hrista ovde, ne samo da nam kaže pametne stvari, ne samo da umre na krstu radi naših greha, nego i da vaskrsne iz mrtvih, da pobedi smrt i da nam obeća večni život. Znači prva reč i prvo ime je ovde Isus. Drugo ime, druga titula, vidimo u Starom Zavetu ima puno titula za Isusa, jeste Emanuel ili Emanuilo, znači Bog sa nama. Ne samo da Bog hoće da nam oprosti grehe, da nam nudi praštanje, Bog nam nudi prijateljstvo. Bog nam nudi prijateljstvo. Bog ne samo da želi da nam oprosti naše greške i pogreške, bez obzira koliko smo grešni, on hoće da bude naš prijatelj. On hoće da nas vodi u svakodnevnom životu, on hoće da nam da mudrost, on hoće da nam da ljubav, on hoće da nam da mir, on hoće da nam da snagu da možemo čak i da volimo naše neprijatelje.
I to jedino možemo da uradimo ako smo iskreni vernici, ako se iskreno pokajemo za naše grehe, grčka reč metanija ili metanoja, promena razmišljanja, i ako verujemo i prihvatimo taj božićni dar u Isusu Hristu. Isus Hristos je platio sve za nas, mi to samo trebamo verom da prihvatimo. I tako, jer postoje mogućnosti za ljudi ko možda kaže Hristos se rodi, vajsno se rodi, Hristos voskrese, vajsno voskrese, jer postoje neki način da lično upoznamo Hrista. Bog želi da Bog nam se otkrio i da nam mogućnost da prihvatimo njegovo otkrivenje. Bog se otkrio na potpun način i nepotpun način. Bog se otkrio kroz prirodu, kroz njegovo stvaralaštvo. Bog se otkrio kroz savest koji svako ima od nas kao neki moralni časovnik koji zazvoni kad nešto loše uradimo ili ne uradimo nešto dobro. Najpotpunija Božja objava jeste kroz Sveto pismo. Ovo je lična karta Boga. Tu poznamo kakav je Bog, tu poznamo kakvi smo mi, kao što kaže Sveti Jovan Zlatousti, Biblija, Sveto pismo, kao gledalo duše. Dok čitamo, vidimo u kojim sferama našeg života nam je potrebna intervencija, a takođe najpotpunija Božja objava čoveku je tako što je Bog postao čovek. Bog se je spustio na naš nivo. Ja imam sina 6 godina, da mu objasnim neke stvari, mora da se spustim na njegov nivo. Tako i Bog se spustio, ograničio sebe, Bog sin je sišao ovde na zemlju da nam pokaže kakav je Bog Otac i da nas usmeri na pravi put do njega. Tako da svako ko se iskreno pokaje za svoje grehe i prizna i kaže Bože, ja ne mogu bez tebe, ja ne mogu sam sebe da oprostim sebi grehe, nego ja moram da prihvatim ono što si ti ponudio, pokajanje, znači iskreno okretanje, promene razmišljanja i vera, prihvatanje onoga što je već Bog učinio u Isusu Hristu na Golgoti pred 2000 godina, tako što Isus Hristos umro na krstu. Znači ta beba koja se sada radujemo i razmišljamo, postala je odrastao čovek i u 33. godini Isus Hristos je umro na krstu kao žrtva pomirenja između nas, grešnih ljudi, i svetoga Boga. Tako da, kada razmišljamo o Božiću, veoma važna stvar da prihvatimo, Bog hoće da nam oprosti grehe, Bog nam nudi duhovni lek za naš duhovni virus i Bog hoće da bude naš prijatelj. Bog hoće da transformiše i promene naše živote samo ako mi ga pustimo u naš život. Ako mu verujemo, upoznamo ga i ako se pokajemo za naše grehe, Bog će nam dati onda snagu za svakodnevni život u svim teškim situacijama u kojima se mi nalazimo. I to je poruka nada, to je poruka radosti. Da postoji život posle ovog života, da postoji smisao života i ako verujemo u Hrista, ako se približimo Hristu, čitamo evanđelja, čitamo Sveto pismo, mi možemo da živimo život koji Bog ima za nas po njegovoj volji ovde na zemlji. Samo hvala ti najljepše što si objasnio suštinu Božići ko je Hrista.